E sada malo pucamo, je. Da kada neći pravo konja, nemoj trahiti. Tu je, nije on vidio ljude ispred, zato i pobeđa. Aha. Samo je nestao ispod tebe. Znaš kakva slika? Da je to bilo snimiti, znaš. Marko, dole, tvoj prošao. Pečo, gdje je pesma? Promuko je. Lagano. Ajmo lagano.